Danas u ovoj rubrici imamo jednu vrlo zanimljivu temu, a to je položaj žena na selu, dakle to je tema današnjeg agrara. Moja gošća je Suzana Paunović, direktorka Kancelarije za ljudska i manjinska prava. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Kakav je danas položaj žena na selu? Pa, sva statistika govori da se žene na selu nalaze u izuzetno teškom položaju, da je to ona grupa naših građanki koja se zapravo nalazi u najvišem riziku od diskriminacije, najvećem riziku od diskriminacije. Na to utiče više faktora, pre svega činjenica da žive u tim nerazvijenim područjima, s druge strane činjenica da jako malo imaju pravo na odlučivanje unutar svoje porodice, da mogu jako malo da utiču, dakle, na donošenje odluka, da imaju slab pristup imovini, i tako dalje. Zbog toga često danas govorimo da su žene na selu u takozvanom riziku od višestruke diskriminacije i zbog toga je neophodno da se brojne mere predvide kako bi se naravno njihov položaj mogao što više poboljšati u nekom narednom periodu. Statistika kada su u pitanju žene na selu je zaista neumoljiva i mislim da ona govori zapravo više od svake reči. Ako je samo 17% žena, su one žene koje imaju pravo da upravljaju i vlasnice su u poljoprivrednim gazdinstvima, onda to govori kakav im je pristup imovini. Ako negde svega nekih 16% žena imaju bilo kakvo vlasništvo nad nekom zemljom, a žive na seoskom području, to govori zapravo do koje mere one imaju jako malu mogućnost da tom imovinom upravljaju ili o njoj odlučuju. 88% kuća na selu su u vlasništvu muškaraca, a sve to uzročno povlači i posljedicu da negde 60% žena na selu nema recimo uopšte uplaćeno penzijsko osiguranje. Sad vi pođete od toga da živite na selu, da čitav svoj život provedete tamo, radite, bavite se svojom porodicom, svojim domaćinstvom, a onda kada dolazi starost, vi nemate, dakle, niti dinara svoje penzije, niti bilo kakvo osiguranje koje na osnovu penzijskog staža može da se ostvari. To sve zapravo čini položaj žena na selu izuzetno složenim, izuzetno teškim i naravno na svu tu statistiku koja postoji dodaje se i ono što na selu čini jedan patrijarhalan model ponašanja, obrazac ponašanja. Veliki broj žena na selu ćete vi čuti da misle da to baš tako i treba. Da, i tu je možda negde najveći problem, ali hajde da nam objasnite kako izgleda život žene na selu. Šta sve ona mora da uradi tokom jednog dana i hoću da prosto prikažemo našim gledalcima koliko suštinski obaveza ima jedna žena koja živi na selu. Pa za razliku od žena u gradu koje imaju radno vreme koje traje 8 sati, nakon toga naravno imaju neke dodatne poslove u kući, radni dan žene na selu kažu da traje negde oko 15 časova, pogotovo u letnjem vremenskom periodu. Dakle, to podrazumeva ne samo bavljenje onim poslovima koje su specifično ženski poslovi. Žene veoma često na poljoprivrednim gazdinstvima rade sve ono što radi muškarci, dakle, i kopaju i bave se nekim drugim teškim fizičkim poslovima, a od njih se očekuje nakon toga i da u svojoj porodici zadovolje i one druge uslove, a to je, jel tako, da pripremaju ručak, da se brinu o deci. Neretko vi imate u selima više generacijske porodice, pa se žene moraju brinuti i o starijim članovima domaćinstva i tako dalje. Dakle, taj položaj zaista, pogotovo žene u nekim planinskim područjima i planinskim krajevima, je izuzetno složen. Kažu da istraživanje da istočna Srbija recimo je jug takođe Srbije po tom položaju i po teškoćama sa kojima se žene na selu suočavaju u Srbiji onako u najvećem riziku. I kako bi ženama koje žive na selu moglo da se pomogne? Pa šta je ono što bi se uradi kako bi se one osvestile i shvatile da ipak mora da im se uplaćuje penzijno, socijalno, da bi imale neku sigurnost kada dođu u neke dane kada više ne budu mogle da rade. Šta je ono što treba da se uradi kako bi one bile bezbednije? Jako je to teško. To ne može, dakle, da nastane preko noći taj proces. Vlada donosi određene politike kroz zakone, strategije kojima pokušava da se zakonodavno to pitanje uredi i da se olakša pristup pravima i spreči diskriminacija. S druge strane, lokalne samouprave
samouprave koje su najbliže praktično tim selskim područjima su onaj sledeći korak gde se takođe dosta radi. Ali mislim da na ohrabrivanju, neposrednom osnaživanju, ohrabrivanju žena najviše zapravo rade nevladine organizacije i centri za socijalni rad koji su nekako najviše na terenu. Tu su takođe i zdravstveni radnici koji imaju one svoje terenske posete i tako dalje. Nije lako boriti se sa stereotipima i predrasudama, to je teško i u gradu. A kamoli da se sa tim borite recimo u nekom selu na Kopaoniku, na Goli ili tako dalje. Dakle, jako teško i jako je dug proces rada na tome. Međutim, mislim da država pokazuje spremnost, kao što sam rekla i kroz ove politike. S druge strane, to je deo i nekih naših obaveza koje smo preuzeli kroz ratifikaciju nekih međunarodnih obaveza. Podsjetit ću na to recimo da je Komitet za eliminisanje svih oblika diskriminacije žena upravo Srbiji dao preporuku da se ovom temu mora mnogo više baviti. Nismo mi imali u prethodnim godinama ni ovu statistiku koje nas dve jutros možemo da razgovaramo, neke jasne pokazatelje, i to je bio sve preduslov i koraci koji zapravo mogu da vas kasnije dovedu do nekih konkretnih akcija. Ja zaista verujem da svi zajedno, a pre svega, kao što sam rekla, uz podršku lokalnih samouprava, možemo da uradimo na tome da se ovaj rizik od diskriminacije smanji i da se u nekim narednim godinama poboljša statistika u korist žena koje žive i rade na selu. Ali diskriminacija jeste problem i sigurna sam da mnogo muči žene, ali čini mi se da je mnogo veći problem upravo nasilje nad ženama koje negde može da bude povezano sa ovom vrstom diskriminacije. Tako je, nasilje nad ženama i taj, kao što sam rekla, patrijarhalni obrazac ponašanja, model ponašanja koji u selu postoji, veoma često može vrlo lako da sklizne u različite vrste nasilja. Psihološko nasilje, zatim emocionalno, dakle nasilje, te vrste nasilja koje su onako suptilnije i teže se prepoznaju, su na selu verovatno još dodatno izraženije. Fizičko nasilje nije retko, ali ono što je tu najteže je zapravo činjenica da to nasilje žene jako retko prijavljuju. I vi ste videli poslednjih, recimo, meseci u medijima da se veoma često pojave i smrtni ishodi, a upravo se radi o nekim seoskim područjima gde biste rekli pa to se nikada ne dešava, tamo ipak još uvek nije stiglo sve ono što je karakteristično za 21. vek. Međutim, kao što vidimo, očigledno to potiskivano nasilje, neprijavljivano nasilje, nedovoljno rada na ohrabrivanju žene upravo na kraju dovede do smrtnog ishoda. I evo, za sam kraj razgovora, šta bismo mogli da poručimo svim ženama koje žive na selu, koje su se možda prepoznale u ovoj priči koju smo imale sada? Uvek su im na raspolaganju one službe koje su tu da im pomognu. Centar za socijalni rad u njihovom gradu je mesto gde mogu da odu i uvek da kažu, pitaju, ukoliko bilo kakvu vrstu problema ili dileme imaju vezano za ostvarivanje nekog svog prava. Ukoliko imaju problem sa nasiljem, to je takođe centar za socijalni rad ili zdravstvena ustanova u kojoj moraju da pokažu, da se dokumentuje da je, dakle, bilo određenih problema, policijske stanice koje su im dostupne. Važno je prijaviti, nasilje se ne sme, pre svega nasilje, ne sme se trpeti, to nije normalan način ponašanja, to nije normalan način komunikacije i institucije i država je tu da takve žene zaštiti ukoliko se sa takvim problemom suočavaju. Dakle, centar za socijalni rad na prvom mestu jeste ono gde treba da odete i prijavite ukoliko trpite bilo kakvu vrstu nasilja, bilo da je psihološko, bilo da je fizičko. Tako je. Hvala vam mnogo što ste bili. Hvala i vama na pozivu. E, sada smo došli do kratke pauze, odmah nakon toga predstavit ćemo vam jednu lepu knjigu, imat ćemo još mnogo gostiju, budite uz nas.